problem sa kojim se suočavamo je star 7 decenija. Ja mogu da razumem da je 40-ih ili 50-ih ili 70-ih ili 2000-ih godina bilo nemoguće u jednoj civilizovanoj zemlji imati elektronsku evidenciju i javno dostupnu pretraživu bazu podataka, to bi mogao da shvatim. Međutim, u današnje vreme informacionih tehnologija, kada vam neki organ državni, posebno, da kažem, osetljiv organ koji vrši pravosudnu određenu funkciju, kaže da nema evidenciju, da mu je evidencija nepotpuna, to zaista treba da kod svih nas upali alarme. Dakle, baza podataka i nemogućnost da se ona pretražuje, činjenica da ja tražim kao građanin i advokat podatak pa ga ne dobijem, ili činjenica da je CINS tražio podatke pa neke nije dobio, a odgovorno vam tvrdim, ove koje je dobio nisu tačni, nisu dakle potpuni i u smislu broja postavljenja i u smislu novca koji se isplaćivao. Tu nije kriv CINS, tu nije kriv ni jedan novinar i ni jedan advokat. Krivi su nadležni državni organi koji nemaju evidenciju. Pominjali smo malo pre zakonski okvir na osnovu koga se ima obaveza ili se nema obaveza vođenja evidencije. Pa da vam kažem, gospodo, kao i u preduzeću, rukovodilac organa, tužilac, odnosno predsjednik suda, je dužan da prati zakonitost rada svog organa. Onaj tužilac i predsjednik suda koji kaže da nema evidenciju, on tu svoju funkciju ne obavlja kako treba. Ako nema bazu podataka, on faktički vama priznaje da nema faktičku kontrolu nad redosledom postavljenja, što znači da svoj posao ne radi kako treba, treba da bude smenjen. Međutim, hrabrost tužilaca i predsjednika sudova za ovakvo ponašanje dolazi, nažalost, u Republici Srbiji od politike. I ova današnja debata, da se razumemo, upravo i priča, odnosno docnije će biti teme korupcija u pravosuđu i to kako, nažalost, i neki novinari, i neke sudije, i neki tužioci osluškuju šapat političara. To je glavni problem. Dakle, ako ja kao građanin Republike Srbije zahtevam, evo sada ću da vam pokažem prilog, retko kada u pravu imate apsolutan dokaz. Uvek može da se postavi pitanje da li nešto jeste ili nije. U ovom konkretnom slučaju preskočit ću ovaj zahtev Advokatskoj komori Beograda šta da uradi, pošto kolega Šoškić se već izjasnio da je nemoćan. Ja sam više tih dopisa slao, bezuspešno, nažalost. Evo da vam pokažem odgovor Višeg suda u Beogradu koji je meni dostavljen. Dakle, na moj zahtev da mi se da informacija da li se poštuje redosled, kako se poštuje i tako dalje i tako dalje, nisam hteo da opterećujem i tim mojim inicijalnim dopisom, dobijam odgovor da se za posebno odeljenje Višeg suda, takozvanu specijalu, ne vodi posebna evidencija, a tvrdim vam da za recimo 2 službene odbrane u specijalnom sudu neko može da zaradi 100.000 eura. Prema tome, ova negativna energija za koju nije kriv CINS, koja je usmerena na neke kolege koje brojčano imaju nekakav veći broj postavljenja, je, čini mi se, deo sprege određenih advokata, određenih tužilaca i sudija koji namerno kriju podatke i računaju da im niko ne može ništa. Zadatak svih nas, i predsjednika Advokatske komore Beograda i svih pravosudnih funkcionera, je da se na takve pojave stavi tačka. Mislim da je u 2016. godini došlo vreme da imamo centralizovanu bazu podataka i kontrolu gde se ovakve pojave neće više dešavati. Ali pazite vi drskost, moram taj izraz da upotrebim, iako sam civilizovan čovek i izbegavam takve izraze. Dakle, meni se tvrdi da je sve regularno, sve zakonito, ovo je sve dostupno na mom sajtu advokatsimić.rs, slobodno preuzmite rubrika info-obaveštenja i koristite u svom radu da otkrijemo pravu istinu i prave takozvane kapitalce u smislu prihoda od po $500.000 eura i više pred specijalnim sudom u Beogradu, pred Višim sudom u Beogradu, pred Višim tužilaštvom i tužilaštvom za organizovani kriminal. Dakle, sve je regularno, ali u prilogu tog svog dopisa uvaženi sud mi dostavlja izvod iz Mega Libre, dakle njihove evidencije koju posjeduju, za 6 meseci samo 2016. godine. Advokati treba da se postavljaju po redosledu sa spiska. Dakle, ako je prvi na spisku, recimo, advokat sa prezimenom Žigić, onda u nastavku treba da bude bar još nekoliko
advokata koji nose prezime koje počinje sa slovom Ž. Nemoguće je da se posle Žigića pojavljuje brzo slovo K, pa slovo S, pa posle toga slovo R, slovo G i tome slično. To nije ni po abecedi, ni po azbuci, ni po klinastom pismu, ni po jednom alfanumeričkom sistemu koji postoji na planeti Zemlji. Dakle, jedini sistem koji je ovde primenjen je ja želim da postavim tog i tog kolegu i to više puta za period od samo 6 meseci. Ovo je javno dostupno, već rekoh. Izvolite, slobodno, uverite se sami da više ne opterećujem sa tim. Šta se nadalje dešava? Po meni, dakle, netačni nedostavljeni podaci CINS-u i ovakve stvari su pravosudni skandal gde je vreme da se počne o tome ozbiljno razgovarati i da se pronađu pravi krivci. Kako sada, ja se izvinjam, Milice, drugi fajl da otvorim? Ne znam na ovaj vaš miš, iskreno da vam kažem. Hvala. Pazite, sada ista situacija sa tužilaštvom za organizovani kriminal, takozvanim specijalnim tužilaštvom. Ja sam, dakle, dostavio identičan dopis sa zahtevom za dobijanje informacije kako se postavlja, da li se postavlja po redosledu i tome slično, pa mi je stigao odgovor tužilaštva koji kaže slično kao i malo pre navedeni sud, da je sve regularno, nikakvih problema nema, postavlja se sa spiska i tome slično. Sticajem okolnosti nakon toga postajem izabrani branilac u jednom predmetu i čitajući predmet, odnosno listajući disk koji sam dobio sa prilozima i svim spisima predmeta, nailazim na podatak da je jedan kolega u određenom predmetu postavljen 13 puta za 13 različitih okrivljenih od ukupno 39 okrivljenih. Ako zakon kaže da se u situaciji za tih 13 različitih okrivljenih mora postaviti 13 različitih branilaca, pa makar i za prijem rešenja, dok se ujutru ne pojave njihovi izabrani branioci, onda i specijalni sud, i ovo je nesporan dokaz, učestvuje u nezakonitom radu. Ako norma u ZKP-u i drugim našim imperativnim propisima nije valjana i nekome u pravosuđu smeta, onda neka predloži, bar to nije nuklearna fizika i znamo da se u Srbiji i noću donose zakoni, prema tome nek predloži izmene, nek pokaže pravo lice i pravu nameru šta želi da ima u ovom našem sistemu, pa nek te norme izmeni. Inače, u ovom trenutku, ovo što vam sada pokazujem, je apsolutan i nesporan dokaz nezakonitog rada. Evo šta je meni bilo odgovoreno pre nego što sam poslao ovu pritužbu sa prilozima i dokazao da se govori neistina. Kaže, u vezi vašeg dopisa postupa se po spisku, vidite, to vam je sve dostupno da vas ne opterećujem sada. A evo vam sada i nesporni dokazi gde su rešenja potpisao tužilac lično, doduše bivši, 13 rešenja za jednog advokata. Prema tome, kako da vam kažem, ovde više nema rasprave o tome da li postoje nepravilnosti i nezakonitosti, samo je pitanje koliko njih ima što mi još uvek ne vidimo i na koji način njih utvrditi i eliminisati iz našeg sistema. U tom kontekstu jasno je, i već sam pomenuo, elektronska pretraživa baza podataka i jedinstveni call centar. To je nešto što godinama neki od nas pričaju, i ja i druge kolege. Prema tome, jako lako je stati na put ovim pojavama, samo je bitna dobra volja. Pošto sam ja mislio da Viši sud u Beogradu i specijalni sud ne rade kako treba, ja sam i Visokom savetu sudstva, računajući da je najnadležniji za obraćanje pažnja na ovakve pojave, uputio pritužbu, odnosno informaciju i pritužbu, i odgovor da je povodom moje informacije i pritužbe
sa nekoliko obrazlažućih rečenica više, koje mene, naravno, pošto sam video sudsku libru, nisu ubedile da je to tako. I ne mogu ubediti nikoga ko je razuman i ko racionalno posmatra neosporive dokaze koji su u prilogu. Neću sad da vas opterećujem navodima pritužbe, koga zanima, kaže, može da pogleda kod mene na sajtu. Evo, Milice, jel imam još vremena, malo samo par stvari pametnih? Naravno, evo, bit ću kratak. Dakle, motivi za ovakva ponašanja su, nažalost, uvek novac i koruptivni elementi i ne može niko da me ubedi da advokati koji su zaradili po 200-300 hiljada eura pred višim sudom, višim tužilaštvom, specijalnim sudom i specijalnim tužilaštvom, o čemu nemamo podatke, da vas podsjetim, da nisu možda to sa nekim podelili. Ovo je nešto što interesuje sve nas, to su budžetska sredstva i mi kao građani, kao advokati i kao novinari moramo itekako biti zainteresovani. Ako je naglo interesovanje medija, a mislim da greše kolege koje misle da su sada neki mediji poput Cinsa i Insajdera se zainteresovali da bi pomogli da se dokaže kako je naš sistem loš, kako je skup, neefikasni i kako ga treba menjati, ja mislim da to nije tako, nego je prosto došlo vreme da se ova stvar raščisti, ali čak i za slučaj da jeste tako, advokatura će pružiti značajan otpor, ne da bi zaštitila sebe, koliko da bi zaštitila građane Republike Srbije, zato što ideja uvođenja public defendera, takozvanih državnih advokata, u Srbiji, u kojoj mi danas imamo šestočasovnu debatu o korupciji i o pritiscima na nosioce pravosudnih funkcija, prosto nemoguće u ovakvom stanju, nažalost u kakvom se nalazimo, da se uopšte razgovara i da se pomisli o uvođenju takvih advokata. Zašto? Zato što osnovna pretpostavka i ustavna kategorija, a nažalost se kod nas jako često zaboravlja upravo Ustav kao najviši pravni akt ove zemlje, advokat je samostalan i nezavistan i on ne može biti zaposleni u državi koja istovremeno i procesuira. Dakle, vremena kadija te tuži, kadija te sudi, što kaže naš narod, su prošla pre nekoliko stotina godina. I nadam se da ne pada nikome na pamet u Srbiji da ih ponovo uvede. Ja apelujem na novinare da nastave sa svojim radom, da ulože napor, da se dođe do podataka pred višim sudom, višim tužilaštvom, u Beogradu specijalnim sudom i tužilaštvom, jer to je njihova sveta dužnost. Sveta dužnost novinarskog poziva, posebno istraživačkog, je da dođe do istine. I još jednom ponavljam, nisu tačni podaci koji su dostavljeni Cinsu, koji je to sasvim sigurno uredno i čestito obradio. Dakle, nalazimo se, dame i gospodo, u pravosudnom skandalu gde se građanima, novinarima i advokatima daju lažni podaci, koji svima nama pripadaju, kao i taj novac koji je nekih 50-ak advokata, 15-ak tužilaca i možda toliko sudija među sobom osnovano, mogu da sumnjam, podelilo. Zahvaljujem.